Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Dedemelote kuhinje. Drago mi je što se ponovo vidimo, družimo kao i svake nedelje. Danas u Dedemelote kuhinji jedan lep recept, naravno slatkiš. Spremamo puslica tortu. Vi ste tražili, a mi spremamo. Ajmo. Kao i uvek, ja sam vas navikao, tako ću i danas, da vam prvo kažem šta nam treba za ovaj današnji lep slatkiš. Puslica torta se pravi u Dedemelote kuhinji. 7 belanaca ćemo odvojiti sa 180 grama šećera i pola limuna. Naravno, tu koru pravimo, to je takozvana bela kora i pravit ćemo dve. Ajmo prvo da odvojimo belancu od žumanca. Znači, odvojat ćemo belanca. Naravno, jaja smo nabavili od bake, naše bake sa pijace i nju naravno uvek pozdravljamo, a mi pravimo lepe slatkiše. Kad odvojimo belanca, to ćemo naravno s ovom moćnom mašinom, ja je tako zovem, da napravimo čvrsneg. To sam vas već navikao. Znači, svaka kora leži upravo, njen kvalitet leži upravo u belancima. Pustamo mašinu. Kažem, uvijek moram da naglasim da je ova mašina izuzetno dobra za spremanje slatkiša, tako da ja nju obožavam. Idemo sada na prvo laganu, pa onda jaču brzinu. Sada ćemo, kad smo počeli da formiramo belanca, da dodamo šećer. Znači, fino šećera. Ovako. I naravno, dodat ćemo i pola limuna. To ćemo sad ostaviti da se lepo, što bih ja rekao, formira, a mi ćemo za to vreme da spremimo pleh, te ćemo da pečemo. Evo, ovde sam pripremio pleh 24x24, obavezno maslac okolo i papir za pečenje. To izgleda ovako i sad ćemo da sipamo smesu koju smo napravili, evo vidite, belanca, i lepo to fino ćemo da stavimo. Revno smo uključili 150 stepeni i sušit ćemo je, znači ne peći, nego sušiti otprilike sat vremena. Naravno, potrudite se da ovo fino razvučete, da bude ravno kad budete sipali i to bi bilo to. Slobodno malo ovako kad razlačite, pritisnite da lepo popuni sve te rupice, da vam ne bude onako, što bih ja rekao, šupljikasta kora. I onda ćemo to da lupimo onako fino od ovaj sto i nosimo na pečenje. Znači, sat vremena, rekao sam, već ponovio sam 2-3 puta, sat vremena i otprilike, sve zavisi od rerne, ali otprilike mislim da je dovoljno 45 minuta da ona bude gotova. Sad ću ovo da poravnam. Znači, ova mala špatolica, vidite kako se ja to fino sebi nabavio, tako i vi potrudite se jednu lepo špatolicu da imate malo ovako za ove kolače, da to fino bude ravno, ovako poravnato, i nosimo na pečenje i onda ćemo da ponovimo još jednu koru i otprilike za nekih sat vremena se vidimo. To bi bilo to. Ajmo. Tu smo sad došli da vidimo koru. Pogledajte. Znači, nekih sat i 10 minuta smo je sušili. Evo, pogledajte. I sad je nosimo na hlađenje, a mi idemo dalje. Dok se kore hlade, znači ispekli smo kore, one se hlade, po sat vremena smo ih pekli, moram još jednom da vam ponovim, mi prelazimo na film. Ovde sam pripremio 14 žumanaca, 10 kašika šećera, ko voli slađe možda stavi 12, ali ja sam stavio 10. Stavili smo 8 kašika brašna i 700 ml mleka. Ovde sam odvojio 200 ml, a 500 ćemo ići na šporet. Šta će nam ovih 200? Da bi mogli da razmotimo ovo, da nemamo grudvica s mesom. Ajmo prvo sa žumancima. Znači, rekao sam 14 žumanaca, to je ovo znači što nam je ostalo od kora. I odmah ćemo dodati tu i, što smo rekli, 10 grama šećera. Sada ćemo, znači, dodavati polagano brašno i dodat ćemo malo mleka. Znači, veoma je važno da po malo mleka sipate upravo radi toga da bi razbili grudice. Znači, po malo mleka, strpljenja, nigde ne žurimo i znači da se to fino onako razmoti, da nema grudica. To je važno. Dok ovo sada mi razbijamo grudice, bučkamo, ostatak mleka od 500 ml smo sipali na ringlu, u ringlu smo sipali i to će sad fino se zagreje da bi ovu smesu mogli da kuvamo.
Prešli smo sad za šporet, sipali smo znači ostatak od 500 ml mleka i sad čekamo da se to zagreje. Nemojte da žurite, znači da bude previše jaka vatra, tako 5, 6 da se zagreje, posle toga smanjujemo na 3. Mešamo dok se fil ne ukuva i onda ga nosimo na hlađenje. Sada kada je mleko bukvalno pustilo ključ, fino ćemo izručiti ovo meso, vidite kako je lepa, nema nigde grudica. Ovako malo ćemo to samo da pograbimo i sada samo naoružamo se strpljenjem i polagano, 3, 4, nekih 15 minuta, znači 10 minuta, sve zavisi od rinkle, ali ispod 10 minuta nemojte, znači i fino kuvajte ovako lagano, uz mešanje, znači stalno mešanje i kada se skuva pokazat ću vam kako je ispalo i onda nosimo na hlađenje. Kore su uveliko hlade, a naravno ja ću iskoristiti priliku kao i uvijek da pozdravim moje drage dame, moje drage, najdrže na svijetu dame da me najviše podržavaju, također i domaćina koji je sve više mladu populaciju, da vam se zahvalim, pritisnite dugme da gledate svaki naredni klip, lajkujte, ostavite komentare, budite tu sa Deda Miletom u kuhinji i uživajte ovim lepim letnjim danima sa Deda Miletom u kuhinjom. Evo otprilike nekih 10 minuta, evo vidite kako to izgleda, evo, moram da mešam da mi ne izgori, ali otprilike 10 minuta, evo sasvim je bilo dovoljno i sad ćemo još par minuta i to je gotovo, nosimo na hlađenje. Dok se fil hladi, znači napravili smo fil, skinuli smo sa ringle, odneli na hlađenje, ovdje smo pripremili 200 grama maslaca i 200 grama lešnika. Sad ćemo da razbijemo prvo maslac i onda ćemo da, kad nam se ohladi fil, da dodamo fil. Ajmo prvo da razbijemo maslac. Palimo moćnu mašinu i razbijemo maslac. U razbijani maslac sada dodajemo ohlađeni fil, znači fil koji smo ohladili i to ćemo fino sada sve da sjedinimo, da se lepo to umiksa i onda ćemo tu za kraj dodati i lešnike. Sad ćemo fino to da pustimo u rad i lagano ćemo to da sjedinimo. Sada ćemo dodati lešnike. Eto još jedno minut, 2 to fino sjediniti i naš fil je gotov. Možemo da krenemo da filujemo puslica tortu. Pogledajte fil kakav je ispao. Pogledajte. Idemo na filovanje. Stavit ćemo otprilike, sada počinjemo filovanje. Stavit ćemo pola fila i pola ćemo ostaviti da je ukrasimo do zgore i ivice. Ja ću to sada razvući. Samo da polovinu otprilike odredim, to bi bilo pola i sad ćemo to lagano lepo razvući kao što uvijek radimo, popunimo ovako i onda ćemo staviti sljedeću koru. Potrudite se to da bude što ravnije. Sada ćemo to fino razvući i ostatak fila ćemo iskoristiti da ove rupe okolo sve lepo popunimo, a mi ćemo da ukrasimo sa šlagom. Vi možete na neki drugi način ako želite drugačije, sasvim svejedno, to već je stvar izbora, ali mi ćemo ukrasiti sa šlagom. Nosimo je poslije toga na hlađenje, najbolje celu noć, ali ja ću to malo ranije da bi mogli zajednički da je odjavimo i da vidimo šta smo danas radili, kako je ispala pustica torta od Deda Mileta u kuhinji. Evo, dragi moji prijatelji, idemo na hlađenje, puslica torte je gotova. Ajmo. Dragi moji prijatelji, puslica torte je ohlađena, ja sam je hladio nekih par sati da bi mogo da odjavim da vam pokažem kako izgleda. Rekao sam da ću ja to ukrasiti šlagom, ja vidite kako je ispalo. Nemojte da vas buni što se čuje moja mašina za sudove, moram sudove da operem posle torte. I sad ću da isečem jedno parče da vidimo kako je to ispalo. Da degustiramo. Isjećemo jedno lepo parčence i to ćemo fino da probamo. I onda ćemo da je vratimo na hlađenje da bi moglo da ostane još lepše, da se formira do sutrašnjeg dana. Ja ću sad to fino izvaditi da vam pokažem kako to ispalo. I sad ćemo fino to da stavimo ovdje i da degustiramo, vidite kako to lepo izgleda. Idemo, jedva čekam da je probamo. Evo, dragi moji prijatelji, ja sam sad seo, puslica torta, vidite kakav je presek, divno je ispala, lepo smo je ukrasili, znači
zove se puslica, zato jeste bela, vi možete po vašem izboru da ukrasite, sasvim svejedno, znači čist, što bih ja rekao, čista volja i čist odabir. Ja ću sada probam da vidim kako to izgleda, evo, jedva čekam da je probam, vidite, prava puslica. Naravno, ako vam se sviđa ovaj današnji recept, smo pravili kod Adamirata u kuhinji, pustite tortu, lajkujte, ostavite komentare, prijavite se, pritisnite zvonce da vidite šta se dešava u svakom narednom klipu. Budite uz Deda Mileta, ja vam želim ugodno posle podne uz ovaj lep slatkiš. Ljubim vas, živeli.